mi smo, prijatelji moji, na slobodi odgajani, mi smo na slobodi vaspitavani, mi smo potomci onih koji su pre 100 godina prežaljeni, izašli iz svojih gromova i ovom se ulicom vratili u Beograd. Treba li da nas bude sramote njih ili njih da se stide nas? Juče smo bili u Vasinoj ulici gde je bila zadnja linija odbrane Beograda. Pred tim ljudima polažete ispit i pred svojom nerođenom decom.